Udruženje Žena izvorsko zrno postoji skoro 10 godina. Za svo ovo vreme i zadnjih godina mi smo postigli dosta uspeha na svim takmičenjima po celoj Srbiji, tako da imamo dosta pehara i priznanja za naš rad i trud. Na našoj današnjoj trpezi bit će jela koja su pre svega ukusna i koja odišu tradicijom, duhom tradicije naših zaboravljenih vremena. Predjelo će nam biti nešto što su naše majke i bake koristile i spremale u ono vreme kada im ostane hleb kada su one mesile, pa u toku nedelje se, kako mi kažemo, postane bajat. Oni su njega koristile da pripreme jednu salatu koja je veoma izdašna, koja je veoma lako se priprema, a služi, može da posluži kao predjelo, može da posluži kao dodatak glavnom jelu, što će u ovom slučaju kod nas biti, može da bude i večera. Nakon predjela ili dodatka glavnom jelu, počinjemo sa pripremom glavnog jela, a ono se naziva, sad da kažemo janija, nije, ali je neka čorba sa pohovanim belim mesom. Priprema se veoma jednostavno, belo pileće meso se ispokuje dobro, u šeti se stavi dosta namirnica koje su praktično i potrebne za tu vrstu jela, to je luk, to je paprika, to je beli, crni luk i sve ostalo, to prokuva i onda to pohovano meso stavljamo u tu vodu, prokuvalu sa povrćem, kasnije to zapržimo i to se ukrčka još nekih pola sata i to je sve što se tiče tog jela, veoma praktično i veoma brzo jelo, a zaista ukusno. Za desert pripremamo starinski kolač, to je kolač koji se priprema veoma jednostavno, kaže kolač za 5 minuta, bukvalno za 5 minuta, od namirnica nam je potrebno jaja, šećer, mast, brašno i pekmez. Razvije se jedna kora, preko nje se namaže domaći pekmez od šljiva, preko toga ide ostatak testa i to se ispeče i veoma dekorativno, veoma ukusno, zasitno, ali i jednostavan kolač. Proces počinje tako što ćemo kriške bajatog hleba iseći na kockice, koje ćemo kasnije u ovoj tepsi zapeći, čisto onako da voda ispari, da postanu rumeni i izvadimo iz rene. Umeđu vremenu, dok se to peče, na sitno seckanu papriku pržimo na malo masti i kad izvadimo ovaj hleb, prelijemo taj hleb sa paprikom koju smo upržili. Nakon toga se to ohladi i sečemo kockice sira i stavimo i smešamo i to je naša današnja salata sa bajatim hlebom. Sečemo na kolutove, tanke kolutove, praziluk. Prvi jedan struk praziluka ide. Jedna šargarepa, malo belog luka i glavica crnog luka. Sve to ide u vodi koja vri. I u njoj kasnije dodajemo to pohovano pileće meso, zapržimo i veoma jednostavno jelo, ali veoma ukusno. Belo meso sečemo na tanke parčiće. Sad veličine onake koliko može čovek u tanjiru da može kašikom da zagrebe. Otprilike ovakvi komadići. Njih ćemo da posolimo malo. Uzet ćemo za početak 3 jaja, ako nam bude malo, dodat ćemo još neko. Za ovu količinu mesa mislim da je sasvim u redu. Malo ćemo posoliti jaja. Da vidimo da li nam je čorbica dobra. U, kako se krčka i miriše. Vi ne možete to da osjetite.
Mi ćemo da probamo. Za pripremu današnjeg jela su nam potrebna samo dva jaja. Veoma ekonomičan, izdašan i ukusan kolač. Dva jaja dodajemo prsohvat soli. Malo ćemo da izmutimo, pa dodajemo 80 grama šećera. Dodajem nekih 80 ml ulja. Mililitara mleka. E sada naše bake nisu imale vanilu, mi imamo vanilu, pa ćemo dodati jedan vanilin šećer. Svi dodaju prašak za pecivo u brašno, a ja dodajem u tečnoj masi i nikad nisam imala grešku. Eto, i to ću danas da uradim. Sada dodajemo brašno. Otprilike će nam trebati 300 grama brašna. Koje je bilo u frižideru, sada rendamo preko cele površine pekmeza koje smo stavili u ovom plehu. 15 do 20 minuta u zavisnosti od temperature, ali bolje je na sporijoj temperaturi i za jedno pola sata ga vadimo da vidimo kako. Za nekoliko minuta bit će pečeni kolač, čorbica nam je gotova, predilo nam je gotovo. Za serviranje jela je vrlo bitan izgled i način serviranja. Da bude vizuelno lepo, da bude praznik i za oči, a i za ukus.